daje slobu. Jo Bože. Možeš ti daje slobu. Pričite još malo šta vredi, nakon nam fali to. Taj ton. Gledam u Irmu i smijem s Irminim facama, jesi bolesna. Gdje gledaš ti to? U Irmu gledam direktno i smijem se njenim facama. Pusti mi rukama. Koga ti praviš budala? Koga praviš ti koga gledam? Koga praviš ti budala? Ajde još jednom da ti vidim. Druže, ti znaš barem usmjeravati poglede. A ti vidiš da stojim ispred Irme i gledam. Da, gledaš ti periferni vid. Jel vidiš ovo? Dobit ćeš kurac sad na očer. Jeste bolesna? Da. A vidjet ćeš. A vidjet ćeš. Te jeba sunce krvavo te jeba. Nemoj da mi se smiješ tako. Bože, jesi me čuo? Nemoj da mi se smiješ tako. A ja kad gledam... Nemoj da mi se smiješ tako, kvarno. Vidim ja tebe šta radiš ti sve vreme. Di, šta? Vidim ja tebe šta ti radiš sve vreme. Druže, pogledaj... Vidim ja tebe šta ti radiš sve vreme! Jesi čuo? Au, kako bolešte. Ajde, ukreni se ovamo. Ajde odmah. Ajde odmah. Jesam pogledao u tebe i pogledao ti ovako i u tebe. Direkt dva puta. Ajde še, da li si ti bolest? U čest ujutro ti vidiš nešto. Na bolest živa, daj, nisam gledao. Jesi me čuo? Jesi me čuo? Jednu reč. Zašto? Zato što sam ja to tako rekla. A zašto to tako? Jesi me čuo? Jesi čuo šta sam rekla? Znači, ipak priznaješ da radiš. Ne. Rekla sam ti, nemoj da sam ti vidjela. To je treća prva. Rekla sam ti, nemoj da sam ti vidjela. Kad ja to pričam? Rekla sam ti. Mogu da ti branim. Kako ima tebe najbolje? Da sad ne bi dobio šlag, znaš kakav? Nemoj da me grizeš tako, na takav način. Pa sad si mogu. Nemoj na takav način da me grizeš. Ajde. Nemoj na takav način. Ne, što radiš? Nemoj, ja ću te uštipnet jače, ogrebat jače, ugrist jače. Ajde. Razumiješ? Ajde da nastavimo, da vidimo ko može jače. Ajde. Da vidimo ko jače može. Ajde. Ja ću ti s ovim prstom, vidi svoj palac. Ja ću te udavit sa njim. Ajde, probaj. Ja ću ti čupat djete. Ajde, probaj. Ajde. Vidit ćeš sad kako ću ti zalepiš lag. A vidjet ćeš. Kaki, treba biti... A vidjet ćeš. Treba, vjeruj mi, samo treba u pravom momentu. A smetite se cijela kuća, vidjet ćeš. Samo u pravom momentu. A vidjet ćeš, evo vidjet ćeš. Viš kako te udavim, tu ko zeca te udavim. Ajde, vidjet ćeš. Samo dođu, samo tresu ti se patike kad uđe u bezbeđenje. To možete... Dva minuta i fertik. Može, pa ti ćeš na robiju. Kode nikad nije bilo. Robija, veći mir nego ovo. Nema vese. Noge u zrak i gledam televizor. Naravno, i guženje u stuška bilo tamo. Još nije bilo nijedno. Preto kaže Marko, kurac uz kurac. E, jebi ga, u malo ozbiljnijim bio prostorima, pa nije bilo. Razumim. A, vidjet ćemo. E, meni se to ne može da. A, vidjet ćemo. E, jebi ga. A, to ti misliš. To možda sad... Ali ono, bez onog, kako se zove, lubrikanta. Da. Znaš, nego ono na suvo. Da. Pa ti na suvo, da ti ja ne bi naš kome. Da. Pazi ti na suvo. Meni nećeš sigurno. Ne, nekom drugom. Kome drugom? E, pa... A kome drugom? Kome drugom? Nemoj. A kome drugom? Makni se, probit ću te pesnicom. Ajde, možeš. Znači, kroz stomak ću ti izaći na kičmu. A kome drugom? Pa... A kome drugom? Polako. A kome drugom? Pa polako. Pa reci kome drugom. Pa nemoj da se kurčiš. Što, pa reci kome drugom. Pa nemoj da se kurčiš. Pa nemoj da se kurčiš. Pa reci kome drugom. Ajde reci kome drugom. E, tako, volim ga čutiš. Ajde, mrš jebem ti, sve ti jebem. Kome jebeš sve? Tebi. Kome jebeš sve? Kome jebeš sve? Tebi. Kome jebeš sve? Kome? Ajde, hoćemo se gusiti, hoćemo se griziti. Šta ćemo, samo reci? Da krenemo odmah.
Odma. Samo reci šta ćemo. Ajde. Samo reci šta ćemo. Ajde. Neću pa. Ajde. Eutanizirat ću te na škako. Moraš koliko te se ja plašim, vidi. Ma, počet ćeš da se plašim. Pa nešto si ti za mene, mala maca. Ajde, samo kreni. Ma, mala maca, verujem. Samo kreni. Mala maca. Kreni, od 6 malo tretiraš. Umisli se plašim ovo, budi normalan. Ajde, ako se ne plašiš. Pa nema prema. Ajde, pa pusti to, nosić ovo. Samo me ogrebi. Ogrebi me još jednom ili ugrizi. Ugrišću te do kostiju. Monoš ti koliko se ja plašim. Znači laka ću ti odgrizi. Uf. Znači kad me uloviš za vrat, znači ulovit ću te palcem, pašćeš u nesvijest. Bravo, mangupe. I tako redom. Da. I onda kad vidiš ovo, ono, vamo, tamo, samo ćeš stati. Vidjet ćemo. Vidit ćeš ne vredi. Vidjet ćemo. A radi čega? Radi toga što sam ja negdje pogledao. Da, znam. I onda kad suma sumarom zbrojiš, vidit ćeš da si bolesna. Da, nisam bolesna, nego ja znam što si ti meni rekao sad ovdje kad smo rekli. Dobro. Znači da priznaješ stvari koje radiš. Ne, nego sam ti rekao zašto ne bi mogao s nekim. Nećeš pričati s tim i tim, a zašto? Koji razlog? Ti si meni rekao da ja gledam. Ja dve riječi progovorio s tom osobom. Ne, ti si meni rekao da ja gledam. Što sam na tebi rekao? Što si ti gledala kod Jaška i kod... Kad sam tu tebi rekao? Sad si rekao da... Sad ja tebi? Da. Ujebem ti majku krvavu vašu. Ti si bolestan, ti više ne znaš šta pričaš. Pokunem ti sa majkom. Rekao si to, si spomenuo, a ti možeš i onda si rekao to. Ma druže, si ti normalna, djevojka. Što, ali koga lažeš ti? Ti si sad to rekao. Pa daj, bole me kurac, Maja. Pa vidiš da si rekao. Znaš koliko me boli kurac. Pa dobro, mene ne boli. A ti dobro znaš koliko mene boli kurac. A mene ne boli, zato ti znaš da me savršeno boli kurac. Znači ti kurac na nos. Razumiješ? Da. Savršeno me boli kurac. Znaš, ja sam ti rekla. Savršeno. A vidjet ćemo. Opustite se, sve u redu. Vrati me na oču. Se jeba tu od 6 ujutro. Ja pravdat što sa Zolom sjedim. Ja pravdat di sam gledao, s kim sam pričao. I još na to sve ćeš ti kao mene grebaš, tipate ovo. Ko te grebaš, ti si pripočeš. A zajebi sestro tu politiku. Ti si pripočeš. Zajebi sestro tu politiku. Ajde bre, seljački fore, te tamo gde si naučio. Zajebi sestro tu politiku, ej. Tamo gde si naučio, ovde ne. Te političke nauke. Ti si meni rekao da ću ja vidjeti koga ćeš ti grebaš. Ajde, pitan koga. Ajde, budi muškarac pa reci koga ćeš grebaš. Polako. Pa reci. Nema polako, odmah konkretizacija. Koga? Koga? Irmu. Ne bi ti Irma dala. Šanse nema.